Pozdrav za sve i dobrodošli na moj kanal i u moju vatrenu kuhinju. Ukoliko još niste, možete se prijaviti sada na moj kanal, a ukoliko ste se prijavili, hvala vam puno na podršci i hvala vam puno što volite i pratite moje vatreno dobre recepte. Danas ću u to ime da vam pokažem jedan jednostavan recept za postne kiflice koje možete praviti i u slanoj i u slatkoj varijanti. Od sastojaka za ove kiflice bit će vam potreban jedan postni margarin od 250 g, bit će vam potrebno 2 kašike postnog majoneza, 50 ml ulja, jedan svež kvasac, po 1 kafena kašičica soli i šećera, 250 ml tople vode i oko 500 g brašna. Ja ću ovog puta ove postne kiflice praviti u slanoj varijanti. U ovih pola kile brašna napravite jedno malo udubljenje. Ovaj recept je jednostavan zato što kod njega nema čekanja ni da kvasac proradi, ni da čekate da se testo podigne, sve se znači radi odmah. U to udubljenje sipajte mlaku vodu i tu dodajte šećer, izdrobite jedan svež kvasac, malo promešajte zatim dodajte ulje i sada dodajte so. Zamesite testo da bude mekano, da bude glatko i da se ne lepi za prste. Kada smo umesili testo koje je mekano, više se ne lepi za prste, odmah pripremite pleh gde ćete peći i njega podmažite sa ovim postnim margarinom. Ne treba da stavljate papir za pečenje. Tako. Sada ćemo ovo testo podeliti na otprilike 4 jednaka dela. I svaki podelite na još 3, pa onda će da motamo kiflice. Od svakog ovog delića testa koji smo isekli, formirajte lopticu i odlažite sa strane. Pripremite oklagiju, pa ćemo da razvaljamo ovo testo i da formiramo kiflice. Zamotat ćemo kiflice, stavit ćemo ih u pleh za pečenje i kada to budemo završili, onda ćemo da uključimo rernu na 200 stepeni, pleh ćemo staviti na šporet i ostavit ćemo nekih 15 do 20 minuta da se kiflice malo podignu. Kada se kiflice budu podigle, premazat ćemo ih sa postnim majonezom i staviti da se peku. Sada kada je testo odmorilo nekih 10 minuta dok se rerna zagrejala, uzet ćete onaj postni majonez i svaku kiflicu premazati sa postnim majonezom. Ja ću posuti ove kiflice sa još krupnom morskom solju i sa susamom, a vi ukoliko, ja ih pravim sada u slanoj varijanti, vi ukoliko budete pravili u slatkoj varijanti, samo kiflice premažite rastopljenim margarinom. Stavite u rernu da se peku dok lepo i fino ne porumene. Dok se kiflice budu pekle, otopit ćemo
margarin, onaj resto što nam je ostalo posni. I vruće kifle ćemo vrućim margarinom premazati i ostaviti da se ohladi. Nakon nekih 15 minuta, dok se kiflice još uvijek peku, na pari stavite margarin da rastopite i rekla sam vam, znači kada budemo izvadili vruće kiflice iz rerne, sa ovim vrućim margarinom ćemo svaku premazati. Sačekajte nekih 10 minuta da se kiflice ohlade. Vidjet ćete, one su stvarno, znači, evo vidite, mekane su, znači testo je fantastično. Predivno mirišu, jako su ukusne. Nadam se da ćete rado isprobati ovaj poseban recept za kiflice i da ćete uživati u njihovom ukusu. Znači, kao što sam rekla, možete ih praviti u slavnoj ili slatkoj varijanti sa filom po želji. I vidjeli ste, priprema uopšte nije komplikovana i bukvalno može svakom da uspe. Ovaj recept je odličan i za početnike, tako da možete vaše drage ukućane i osobe koje volite da obradujete ovim finim posnim kiflicama. Do nekog novog viđenja i novog videa, sve vas puno voli i pozdravlja, vaša Vatrena. Ćao!